Avem fără bezveză spedit. O vezim în mijloc. Nu mai puteam acolo. Așa că poți să pune. Și o nema posle piva ako prim zajebește. Buši, ha, pa ne. Jel' već, sve govore. Da. Mora da obuče ono, da se razlikuje. E, poču. E, sad vidim koliko sati. Sad ne budemo pustili. Da ne budemo oči. Minutra nije krenula. Jel' ti nas bilo ovija breža? Da, sluša se. Tu. U zastavicu. Mantina ti, gdje ste sada misli vi? Gdje ste sada misli vi? Koji ste misli u rupe da idete? Mali, pa ti opet tu, a? Kako? Drug, Marjane! Bravo. Ideš, ideš? Daj mu žuti namjerno se napisa. Daj mu šestero, puta priču. Ne, ne, za to je sve. Kod nas je vidio za što je život. Kao veterani nema da budu po pet što je. To je za 14 godine. To je sve da to odlazi. Veća! Drugo nema. Idi! Evoj! Evoj! Ajmo poljeta! Ajmo poljeta! Vezavi! Vezavi! Če dobiju po Hljeskovic oko pobjeda, ako neće dobiju... Daj, tako je! Lopče! Lopče! Ajmo, to je! Če trotinki. Če dobiju po Šerinjavu. Lopče, da! Parijsku salame. Iksu! Pa vidiš koliko te zasmetilo, koliko boje zresta. To je srna gitarna. Idem da vete dola ima veća srnjaka. Kana! Oman, zagradi tamo! Thank you.
Upetlja se u loptu, ali dade lepo. Pozvi smo, pojmaš. Lepo veđeno. Eka, mi imamo dvene rešene i pobedu. Ali tri pobedu. I to pobedu što smo opet. Znači, mi imamo 5 boda, oni imaju 9. I to što nas sudije pomogla. Dobro, jedi. A u knjaža se nas sudije oštetili? Ha? Nisam, ali još te djelim. Hvala pozitivno da vam kažem vam, ba. Ej, kako si igra lopta. Od mnogo do mnogo, ne, ne. Ovo je Barcelona. Gledaj, to je. Opa. Evo, jedan lop. Nema faul, nekaj. Nema faul. Opa. Grado, kaže se dobar dan. Hej, dobar dan, ja sam sinu onam. Bravo, živo. Mora vas tu za lita dole da pozdravite. Naši je lepo krivu. Pa, dobro. Viva! Ale sudija. A dobro oni glasaju. Da, da, da mafu glasaju. Ovaj iz izbora. Ako ne mafu glasaju. Gle, bato lovo. Neće pogodi. Bravo. Da li se vidite za podu, vidio za podu. Jedno! Ja preto sam. Viže što? Ajde, daj. Pusti ga! Pusti, ovdje! I drmi ću, darim u sobe noge. Evo ju! Ej, vado! Bravo! Čista! Čekaj, dignite se, bavim pod lente. Bravo! Bravo! Igraj, igraj, igraj! Evo je dvojka, prilaz! Prevoga. A to ti kartone. Onda ima šahta. Se uđe bili taj To je poželjno. Ajde! Ovo je bio prijatelj. Dole je. Znam ono udeli ga 15 metra da ovo udeli dole. Pa minimum. Minimum. Da ne 15, ali... Da ne 15, ali 10 metra sigurno. Zvuk
Opa! A što ovija? Pipnu. Nego što onoga ne prati niko? Šta nam ide? Čuo se čuo? Možda ja nije odbranio bilo pipći iz gubati. To je dovoljno kako da se kaže. Bravo. Idi, jebe me, što ne kolo. E imam me. Dobre, da me studija me. Čekaj, bre, vidi za trti dole. Pojebalo mu nogu. A ja mu kažem povreda sam. A ne, on vidi, ja pa trti dole. Ajmo je kaj. Ja, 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 to nije. Neko će ne jebe večera. Ustro stvari na kresu. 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 Ustro stv
Ima. Bravo, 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 brži se, brži se. A, plus. Malo da ti dobro letno neko prvo. Bravo. Odlično, odlično. Igraj bre, igraj, igraj. Au, pređebem. Što me ne da možete rješenje nas. Nemo je nas. Petre! Video sam te! Dođi vam! Bravo, Slavija! Požuri, požuri! Ej, ej, igrača, alo! Ljudi, pa mi da to vi žuti u duhu. Alo, dva metra! Ej, ide! Počne onda igra. Bolje igra. Pa daj, daj pa ništa i stane. Trči kad je već na stilu. Jako dugo se nek digne ovdje. Stavi tu i toliko. Počne da igra. Sutra koliko. S obzirom da je ovaj sigur što je što je zadnje. Pa toliko. E, bravo. Bravo, brzo, brzo. Korner ve! E, daj se igra sa kao. Debele, ne? Uvijek, ne, trojite igri. Igra četvorka. I četvorka, 11 i još jedan ovdje ona i ovdje igra, trojka. Oni s Timočanim. I to. Ovo igra u Timočanim. Ovdje što sad naprije pao na mata. E, ova četvorka igra ona i... Evo, može biti kipir. Neki gurak. Dobra je bila. Bravo, bravo Milane. Bravo Milane. Dodala da su naglasni. Dobro sam, Mlađo. Samo zdrmi do otvara. Idu ti pro njih. Dajmo zdravljamo desno. Dajmo desno. Dobro, dobro. Če prođe neka, samo igraj. Bez.
E pa sad si pogrešio. Linijski bio u pravu. Pa kurao za naši boli. Pa ne, ne. Nije brevič! Bravo, nije. Nije, stiže. Driblaj ga sad, driblaj ga tu. Ma ne, možda ga ti. Ne možda ga. Čut me! Bravo. On ne vrati volno. Kako je šutno, bravo. Pa dobro, on gađa. Ne, hodam samo trebam po zemlju. Dobro, dobro, igraj, igraj. Pone 30, 20, ja kako mi zašao bilo 12. Oni su bili u vijesti komentator kaže Italija igra bez vode. Mi smo stvarno ne bez vode. Vode igra kao prošli u četvrtu. Da, sad je. Pa prošli, ali prvi i četvrti. Pa jeste, mi smo tamo četvrti. Mi smo četvrti budemo. Ali... I sad kako će nas Francuzi bi ubati? Pa četvrti. Prvi kod njih. Koji? Slovenija. Pa tamo koji bude prvi, taj će nas odre. A ovako bolje sa četvrtog druga. Bolje se padali sa Španijom nego sa Slovenijom. Slovenija nima razbije, bakim meni. Daj mu dole! Pa Španija može čak neće ni da prođe. Daj mu, brat, dole, bre! Sva Španija kuda ti vidi razbiše Letonija i pobedi, koji pobedi, brate, mi. Grčka i ubi kao. Ja, bato, kako je ovo, bre, Lipan igrao. Gledao sam sve utakmice. Belgiju, pa Belgiju bato i jedno smo pobedili. Vi pobedili 30 razlike. Šest razlike pobedili sam. Hrvatska. Hrvatska i Italija. Koliko je Hrvatska? Šest razlike pobedili. Koji? Pa jebi ga, onda Italijani sebi prave problem sad. Pa izgubili su dve. Pa on čak mogu i da ne prođu dalje. Jer u njihovu grupu tamo svi imaju... Pa Italiji... No, tamo zajebana na grupu. Ima četiri, pet ekipa, ima po pet bodova. Pa Hrvatska, Španija, Grčka i Slovenija će prođu. Granda. A ovi ušli... Hrvatska, Španija, Grčka... Italijani ušli bez poraza. Nijedan poraz u filmu. Koji je bigao? Imali mnogo slabu grupu. Pa mi s koga god da se padnemo mi... Ej, sa leve zbogu! Nema menadžeri, ja znam da su se menadžeri u plevu. To je bigao. Nemoš li stigneš ti, dečko? Pa je vega Andrija nam nešiće da sam. Pa le. Prijeđa da vam da možda nam ištiti. A da mu moš koru da ne prijeđa? Koji? Kari na centar ne prolači se, brej! E sad onaj. Treći pol. Ovija petica. Pa, to je 26-27 metara. Ovaj petica, evo. Povrnu metru. Povrnu metru. Malo preko, ne vrnu 10 metara, uvijek se ja ne znam ko ću napraviti. Zavrtoši to sad u ono ćoše tamo i pitaj si to. Prvo ćoše preko vija bombu sam i svi. Koga jele. I ovako na ubac ništa nema da napraviti. Ovi imaju trujicu. Ma po golu, mani se centaršu.
Tako, bravo. A je malo nije, čelko niže, eko. Odlično bio to šut, dobar bio, šta je? E, pa ne može svaka ugo je vemi. Što najba sudiju? Misli da je izašlo da je aut. Ima veze, mi to je kriv. Ajde,
Ei ne treniraju. Podal sam rad trenera malo. Što primlaste? Kraća ljudi! Ej! Niste tu šutni! Ne, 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 pa i to, ali treba ima neki da im to kažem. Kaže, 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 to mi... Radi za njega da ovaj kaže, da njega ovaj kaže. Više iđe ovo, ajmo daćite. Željko, Željko, Željko. Ode desno. Ajme. Sad ćemo uzmeo. Ili bre, bre, pa va, sedi ti. Pa i nije. Evo, to izgubi baš to lopu. Mogli smo da idemo Sašu ili će da izvadi prosek starosti. No, ne bomo. Koliko ima Saša? 40? 30. 38. Ovo ne spiči im praći. Vesti za centar, be! Gledamo se koši. Ovo je, dragare, razboljene! Oči! Dole! Mali je to otiče. Rekrnja, rekrnja, što lupa, ljušte mu se marčime da je. Dobri su. Samo da ne bude petarda, dobro. Sudija! Pa ne znam što to su, im se dovode mladi, mi dovodimo iznad 27 godina. Levo, levo, levo! Levo, levo, kroz noge. Ono se vidi. Moram ići da trči majke mu ono bila. Ono se vidi. Samo dovodimo. Da treniraju. Tako, ne možete. I sad će se ljute na njega što nije stigao. Ovo je ga Stefan. Dobro,
Ej! Ne igra se samo bez da igra. Ne. Noge, noge! Celo kolo se danas igra samo Niš. Niš... Oći kada je ovo? Oći Niš je... Da, stvari da, Vojvodina. Da. Kec. Ma oni vas kad se oni igraju nizbrdo, zato oni vas je bavljeni. A kad se obrne to drugo polovreme, pa kad to... Če bude 5-2 u nas. Ne. Izgubili sad zadnju nebo iz Uhive mi je. Dade mu loptu koju... Pa lepo mu dade, ali... Ali samo uvačite. Pa za kola korak mu fali to. Ajde, dogovorite se! Lej, trojica, bate. Alma, pozim. Pola vreme. Raspravljajte se! Tere me, Boga, svicu izbaci me. Nema skuvar igrave, kako se raspravljaju. Daj! Bravo, bravo, bravo! Osa! Evo ti prilaz! Imamo dva, oni bre gledaju, gde, četvorica onda je. Hop. Je, penti, futbalera. Daj da uđemo mi bre, to je bilo što. Dragane bre, menjaj bre ovo vredo, to ne ulazimo mi bre ovdje. Oni po posle igru u vršku čuku, lele. Tu ih će batiti, tu ih izgube. Sudje, može izgleda ovo. Vršku, ono bre, grudna glava. Dobro, to pojimo. Dabres 0-19, po onda istu gostu. Ovo je, pa su traba. Ajde, pojiš na 10, tamo, ej! Niko, stani tamo za to! Pojde. Pa to je 0-19. To nas da ti kažem koji je ovo, pravo. Karlovici i putevi. A vodi iz Trabu. Ono, glavno. Ajde bre, Nelo bre, brani je metku dupe. Bravo,
Thank you.
Hey, Jake!
Bravo. Dobra. Odma. Ama tu će ga driblaš garant. Tu ga ima driblaš garant. Eve, Konski! A ja, ti! Ne, ne, ja ne smijem, ja sam navijač, je moj. Ne jebi ga! Alo, bre! Ajde, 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 ajde,
Ce padneš tamo, čekaj. Ona
Jonska pan, svi da se trčaju. Treći su koru za jedinu. Evo, djemba djemba. Mladi djemba djemba. Djemba djemba. Tri. Vreme sunčeno, ako je znaš. Ovaj bi trebao da ide, ne? Ule, vidi da pravi. Ne. Trojka. Ima tvoja. Ne. Evo, evo, trojka, trojka. Može, donesi. Ajde, ajde. Pa, jedno trojka. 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 Jedino to što što borben što eto to je i možda dobije sad do šuti kako. Idemo. Oni napade naš gol. Daj drugu. Otvorite. Da kako se pođe pored njega. Da. Pravi. Kako da ni četvorica ni osam. A je meni stručni kokaj da ne mrzim. Trojka.
Džambo je zadnje vamo, bre. Hajmo! Posle gore. Da. A će iskleski u okolju.
Vamos, vamos.